nećeš vikati. E, a šta, što vi čekate? Glas! A gdje je tata? Nesta. Nestao je? Šta je otišao napraviti? Kolač! Kolač je otišao napraviti, nije nego fri... Kolač! Frizuru. Juuuja! Frizuru, da. Ej, bejkeri, veliki pozdrav svima! Gdje smo mi to danas? Mi smo kaća pred vašom kućicom. I šta ćemo papat? Kolač. Sad će nam mama donijet. Šta nam to mama nosi? Kolač! Wow! A mogla nam mama donijet ono sve pa da mi fino navalimo? Da, ajde, nek mama meni donese sve. Da mi to vidimo. Hoćete vi sa vilicom? Da! Ja ću živjeti. Meni ne treba vilica. Vi ako baš hoćete, ja ću živjeti onako, neandertalski. Uglavnom, mi smo danas radili, ja sam njima radio brownie od čokolade. I znači, ideja je da ovako malo sjednemo, popričamo i uživamo. Ali sad je kolač, ja malo kolač. To je pravo. I sad lijepo uzmeš rukama i uživaš. Evo, uživajte koliko god hoćete. To je poanta. Danas sam ja kod vas u gostima, ha? Da. Šta ima kod vas? Kolač. Kolač? Da. Ali sam kolač. Papaj. Lijeme, gle, uzmi ovako kod tata u ruku. Papaj. Ne. Ovako ti je bolje, jel da? Radim svašta. A ovako je nešto, ovako nešto upravo ono što volim i ja najviše i oni. Ja obožavam čokoladu, oni obožavaju čokoladu. Sve ostalo su dobre, ok, zamjene. Ajde, to ću ja pojesti. Ajde. Kako je dobro. Njam. Nemo bakiće tu, Jani. Što kažeš? Nemo Jani bakiće. Bakiće? Kako je bakiće? Nemo Jani bakiće. Nemo Jani bakiće. Aaaa, hrani patkice dok meni to dođe. E, a gle. Gle kako tata uzme. Ovako, gle, uzmi si u rukicu. Ne. Dobro, ne. Ja ću nastaviti uživa. To je panta. Ukače. Cijeli kolač za nas i uživamo. Aha, ja sam zaboravio ono najbitnije. Ako vi želite uživati s nama, ja sam ovaj kolač već radio na kanalu, tako da nisam ponovno snimao. Sad će vam... Čekaj, sad će vam u kutu ekrana iskočiti video po kojem napravite ovo. Bit će na kraju video u onim prozorčićima što vam iskoči. I bit će vam dolje u opisu videa. A da bi to vidjeli, trebate ispod videa stisnuti na strelicu ili na prikaže više. Tako da sad sam vam sve rekao da ga sigurno možete naći. Mama, di? Još onako sočan. Ja ga ne ispečem do kraja da bude jako sočan. Vi kako želite. Koliko kolača smo pojeli? Jel fino li jame? Polako. Papa! Polako! Gle ga! Kako to papaš? Ija! Gle, ono hoćeš i ti tako kao on? Ajde, pikni. Pikni. I ide u gubicu. To! To je bila ideja da budemo prljavi i uživamo. Evo sad nam Ben laje. Neka padne po podu, nema veze. Jel fini kolač? Hoće bolje. Palo ti na pod? Nema veze. To ću ja pokupiti. Ben ne smije. Sigurno neću baciti čokoladni kolač. To se ne smije. Kolač. Jel bi ja trebao još? Da. Da još uzem? Da.
Reci, uzmi, tata, molim te. Biće jako ljut. Molim te. Ej, ajde. Ima čaj, ma. Evo ga. Ima čaj, jama. Vam. Njam, njam, njam. Kako boli kule, seki. Što kažeš? Seki boli kule. Ej, jeste vi sad dobro, jeste ozdravili? Da. Donekle jeste? Kako se da? Daći sutra poslije drugi put. Doći sutra, dođu drugi put i tako dalje. Uglavnom bile ste malo bubani, jel da? Da, ja. Ali sad ste dobro? Da. Dobro. I šta onda niste išli u vrtić? Da. A gdje ste bili? Kući. Doma? A s kim ste bili doma? Mama. Kako s mamom? Ja mislim da niste bili s mamom. Da, tata. Ko je bio s vama? Tata. Tata je bio na bolovanju i bio s vama, je li tako? Da. Je li vam bilo lijepo? Da. Bilo nam je lijepo, jako lijepo. I ono što sam zaključio, ne znam da li neko od vas ko je roditelj je shvatio istu stvar ili se može poistovjetiti sa mnom. Meni je s njima, bez pretjerivanja, 5 puta lakše kad sam sam, nekako sam skupa. Nekako se sam onda... Znači, sve te zadatke koje inače podijeliš kad moraš sam napraviti iz nekog razloga je lakše jer vodiš svoj ritam, samo određuješ kada, kako, što, pa nekako. I što je pravilo. Tako da, meni je bilo super. Čapuća! A mogli bi mi još malo pričati? Da puša. Bakery jama nijama. Bakery nešto? Bakery šokolja nijama. Prija me, ajde ovaj. Ne, ne, ne. Ajde, uživaj. Ljudi moji. Kada bude si. Evo ga, hoćemo mi sad, najeli smo se. Da se bude još! Nisi mi dovoljno musava. Još papa. Uglavnom, mi smo se napapali. Sad ćemo stvarno stati jer ovo je previše kolača. Treba kolač. Dobro, završimo pa da nek se on ni deru kad ja uzmem. Ajde papa, mačite papa. Papa, džena. Ajde papa. Ne smijemo više kolače, zbog! Duga! Dobro, još može jesti kolače. Još može jesti kolače, da. Ajde, maši papa. Papa! Papa! Papa, čao! Pusa, čao! Tata, uzelimo kolač. Tata, uzelimo kolač, da. Još papate? Da. Sad sam vam uzeo, sad više ne možete previše. Dovršite ovo što imate. Da uzmem i ovo. Sad uzem sliče. Imaš li još na tanjuru? Kota, kot. Jesi pojao sve? Da! Dobro. Pa ja idem doma. Ja idem. E, ajde uzmite tanjure, odnesite. Bravo. Ajmo odnijet mami.